Najviše me potreslo to što su mi onaj roditelji jednu grešku napravili prema meni. I napravili me onaj ljubomorni. Jer dao su braći, a meni nisu s tim da sam ja uzeo sebe i tako da onaj. Sa gajim za sebe onaj. A ne tražim niko znači da mi pomogne, a što mogu danas, što ne mogu, Bože moj, ima dana, odraću, kad tad. Frizeri. Dogi. Izvini muj. Ali rogove ja pravim, znači da si Ivo zna, znači rog ja pravim što imam posebno ukus kako je meni najbolji. Kako to praviš? A to je tajna. To ima, znači, znaju to, gledat će oni, znaju oni to s čim ja to pravim, ali to je tajna, svaki pravi na svoj ukus kako je najbolji. Izvini, moleni muj. Ovo, Šarko, šta se radi, evo se. Sačekaj. Sad je miran jer ga ne žitim. Stani! Šargu! Znači, ne trebaju mi, Ivo ću reći, ne trebaju mi pisat ni komentare, ni privatno mi se javlja da šta prodajem jer ovo ništa nije na prodaju. Bist! Da znaju unaprijed, da znaju odmah unaprijed, onaj, da to ću im reći. Bista. Bista. Šar. Šta je jabuka, ha? Ima čudno ime jabuka. Evo, samo da vas pozdravimo, po selamima, može. Selam, kako ste, ja sam Ersiha. Drago mi je. Muharemova mama ponosna, jel tako? Evo, onda ću ja vama ovo dati, hajdi, reko, opet vi pijete više kavu, jel de? Do duše sa Muharemom, može. Nemojte samo mene snimiti. Makar malo. Evo ovako, naš prijatelj emisije Garden Center vam je poslao ovako da imate fino uz kafu, da se... Da još kafa bude ljepša i bolja, jel de? Očaku, da. Evo, ovdje smo mi vidjeti šta Muharem radi, da ste mi živi i zdravi. Može. Može ako bude. Jel to vrijedan Muharem? Jesi vrijedan, kako si? Dobre, kako si? Ti to da nas malo preduhitriš, da ne bude, jel da nije ovaj štala čista? Pa jes, mora se očiti. Da je sređena tip top. Ja se sjećam da je prošli put bila ovako čista štala i da je uređeno sve. Jes bila sređena, sad je mala izmjena. Ona junca što je bila od ove krave prodovi, uzeo sam od svog prijatelja Selmači, bika. Junca malog da gajim sebi za koridi. E baš sam te to htjela pitat, preko da li ćeš i ti da uključiš se ove borbe u koride? Pa hoću, najvolim taj sport. Družimo se, najviše radi druženja, upoznaješ novu raju. I tako da sam ja rekao odlučio, ajde rekao di ja uzeti hranu, pa šta Bog da. A do sad si išao, jel tako, na koride? Pa jesam malo koja da me maši. Ali volim koride, dobri bikova, fina raja, muzika, pojede se, popije se, jet. I sad ćeš imati evo priliku ako Bog da kad se otrani, koliko je o njemu već? A 10. 5. će mu biti godina dana.
A sa koliko ono mogu ovaj da idu? Pa može on sa 2-3 godine, ali neka najbolje, što god stariji onaj bolje da ne... Ja znam da je to po ono kategoriji, yes, koliko yes, je težak yes, yes. I to je. Godine i kile i... Mal, jel tako? Jes, da... mal. A kakav je, jel sluša? Po Boga mi onaj... Ne smije mu niko prići se mene. Aha. Jer on je bio divlji, onaj, gori, bio, nikoga nije ni mazio, ni ništa, onaj, s tim da sam ga uzuo i ja sam se omačaj napatili dok smo uhvatili. I tako da sam ga onaj pripitomio, baš je sad ono miran, mene. A kad neko drugi dođe, Boga, hoće se ono malo ko zatrkati. Znači, ne smije ni članovi ovaj, porodice, niko, jel? Ma ne smije, prijetožno sve ja to. U mene mati dođe, samo kraj položi i lovda pribacim preko i žito i sjeno, a da tamo uđe ne smije. Pa neka i bolja, ako je već, ko što kaže, strah, da. Mi smo i sad evo imali priliku upoznati, ovaj, donijeli smo jedan mali poklon, rekla sam tvojoj majici, evo da ima onako uz kafu, da vam je ljepše i slađe popit kafu, jel' tako? Hvala vam, živjeli. Koliko vas ima u porodici? Nas ima 6 braće i 2 sestre. Mašala. Od ti 6 braće, onaj... Niko se nije zauzao za ovo što sam se ja zauzao, jedini sam ja to. Voli su oni prijatelji, imali su oni i otac i od oca je otac imao i bavili se i sve, ali međutim bilo je to došlo vrijeme da je se prodalo i s tim da sam ja prošli put na vašem videu rekao da sam ja radio na dnevnicu za ovu kravu i junicu i tako da sam ja sakrenuo, znači ovo što ima ovo je moje, znači nema niko ništa da mi dođe onaj direktni. De, nemoj to prodavati, to je moje, ništa to znači, ovo je samo moje, radim od njiha šta hoću. Znači, niko drugi ne želi se baviti ime, ni braća, ni sestre? Pa niko, onaj, prije u selu je u nas bilo krava, dosta, onaj, a sad je se svelo, nažalost, da ima, što sad ima krava, znači, prije samo jedan domaćin to što ima. Ali neka je bolje, onaj, što neće oni, a mi ovi koji hoćemo, idealno im naplatimo dobar ceh i sir i mlijeko i maslo i te ostale proizvode. Da se ne bune, jel da yes, ne moraju se oni bunt, ne moraju se ni smrditi ušta, ali ništa ne more, znači mi ćemo se smrditi, ali mi ćemo ti naplatiti. Jel se isplati onda, evo kad spominjem on tu naplati, jel se isplati onako, evo koliko krava onako daje mlijeka i... Ova krava ima mlijeka, preko 20 litara mlijeka, onaj... S tim da je sad zasušivan, teško da je mogem zasušiti jer mi se treba telca do treće mjesecu, a i prošli put je se trebala telka ste došli. Jutro sam nakon nešto, oni da uvijek dođu kad se treba mi krava telt. Trebamo planirati doći kad dođe prinova, jel da? E, može, ako Bog da naj. Čekam opet i od nje bodača još jednog, pa ćemo onaj vidjeti šta, ali eto u Božim je rukama nek Bog da šta je najbolje. Ja da bude sve u redu. Yes, yes. Eto tu si ti, jel tako, obilaziš ih, uspiješ onako i od svih tih obaveza da dođeš i da paziš na svoje ovdje, na kravu, na bika, na... Pa, evo ja sa Selmaćom, znači, skoro svaki dan, znači, mimo vam ovog, mi kažemo, nomađenja. Znači, odem ja sa njim i struju raditi i odem drugom svijetu na dnevnicu, znači, bilo koji posao ja, znači, radim. S tim, kad dođem, ja znači, možda brat uđe ili ne uđe i mati i otac, ali ja samo svojim očima vjerujem, ja znači dođem, ako dođem u 10, ja opet dođem u štal, znači nije mi je teško, ni rano, ni kasno, doći u štal, znači provjer, jel sve kako treba. Jel teško ovako, evo krave znamo, onako možda traži manje hrane nego sad ovako bikovi, ovaj, pogotovo kad treba da se za borbu pripremi, onda treba to godinama nekako i hraniti i... Pa znaš šta je onaj... Da se da dobiju na toj kilaži. Baš tako onaj, ovaj u mene mali evo, Jončić, Rizan, on jede skoro ko veliki junac, znači žito, znači njemu ova bala cijena mora biti 10 dana. A da ne jede žito, mogla vjerovatno dan, dva bi mogla biti, ali žito više jede. A s tim da je onaj i žito pojeftilo, tako da nije ni teško sad hraniti. Bika bodača, bar za mene. Aha. Onaj... A kako reče ime? Brizan. Brizan, otkud to ime? Pa, ko Selmać ima ona crna junca, on je bio, išao je neđe tamo u Tuzlu, ja mislim na pregled srca. Zoveo mene, hajde ti iđi poviri juncu, trebala se telt. Rekao, evo ode odmah, ja gore došao, ona se otelila i dao mi on 50 maraka maštuluka i njegov otac Ferid, koji ga ovim putem pozdravljam.
dao mi imam 50 maraka maštulka, s tim da je 100 maraka sa maštulka dobio kad sam njega našao na planini. I vremenom, otišao sam jednu noć sa Selmaćom na planinu, ovako on pogleda u mene, ja u njega. I ono, rekao, što ne bi ja rekao uzu jednog bodača probat, rekao, ne bi onaj dan gubio vidjet, može, ne može, bože moj. S tim da sam Selmaći na večer poslao poruku, kaj ti znaš Muharme da ja to ne prodajem, da je to teško, razvajam se, rekao, znam, hajde rekao meni prodaj. A kaže, haj može tebi onaj, da i drugom ne bi ga prodao. I tako da je došlo onaj. Evo, ko što kaže, od maštulka, onako, od toga da si yes, yes. bio tu kad yes, je došlo znači, na ovaj svijet. Jest, od oteljenja sam ja sa njim i znači, znam kada je se šta otelio, ne merem niko reći o liku moj, znači, od urođenja sam sa njim, imam sliku kada se otelio i sve. Otkud ljubav ovako prema kravama, prema poljoprivredi, evo, stočarstvo, otkud? Pa to, od oca i otac mi svi se imali, onaj. S tim da je onaj u mene otac, kako je se krave prijatelile, davo onaj svakom bratu tele ili kravu dadne, no znaš, kaže evo tebi, radi od njega šta hoćeš. I došlo je vrijeme da je se kobla uždribla i dadne ovom, prije mene brat Zahid, dade njemu uždribe, meni ništa nisu dali. E, rekao, kad meni niste ništa dali, bilo mi je krivo, idealno, jako sam bio ljut na njih. Svi su dobili, samo ja nisam. E, rekao, sad ću ja, rekao, sebi zarad i uzit. I sad sam, hvala Bogu, ona, imam to što imam. I opet, onaj, kad ona šta sad oteli, ostavit ću od njih tele. A Bože moj, možda bude prilike da budem u mogućnosti još to uzit, znači uzit ću. Ali ne može sve odjednom. Ide se stepenca po stepenca. Polako, ili tako? Jes, polako, ali sigurno. Ne može se preko noći obogatiti ako je, mislim, halal para, može, ali... Baš tako, ne. Može na neke ružne načine. Jes, ali meni ti ružni način, ne treba, ja to ne volim. Volim znači što steknim sve sa svojih 10 prsti. Tako i treba. Eto. A mi smo nekako prošli put baš pričali o tome kako si ti, dok si išao u školu nekako, tu si bio i odličan učenik i pješačio si pa... i sve... Nije ti bilo lako da kažemo? A nije mi je bilo lako, znači ja sam morao svako jutro ustati u 6 sati da bi stigao dole u Ođak 3 km i 200 da bi stigao na autobus na vrijeme. I s tim subotom i nedeljom sam sebi zarađivao za džeparac, za mjesečnu, znači nisam gledao na roditelje da mi oni to plaćaju. Znači to sam sve sam sebi i školu se sam, sve sam sam sa školu. Tako da ono, i oni mi nekad dadni, ono, znaš, ali više sam sam sebi školu nego na... Koliko su, ko što kažu, mogućnosti. Jest, tako. jest. Roditelji su li u penziji ili kako? Ima otac mi taj onaj, ima onaj ovo vojne penzije, nije još u punoj penziji. Tako da onaj, on je za sebe, ja to vam se privatam malo za sebe, pomognem ja i njih malo. Da ne bi bilo komentara da ne pomažem roditeljima, onaj, pomognem ja i roditeljima. A pomogli oni mene ono kad zapnijem. Pa porodica je tu jedni yes, za drugi. Jest, jedni za drugi. Ti si se osamostalio, Muharrem, samo da se oženiš, jel da? Pa neka polako, možda će doći i to. A nije možda, nego će doći, polako. Ja sam čula da se neki već raduju to, tome što ćeš biti ovaj, na tata bradi, ovdje neke djevojke. A da mi reci, je li teško ovako naći djevojku kad se baviš poljoprivredom? Pa znaš... Traže onako žene, evo djevojke današnje, jel traže neku manu ili kaže joj neću poljoprivreda, ono, jel bježe od toga? Znaš šta je onaj, svako bira sebi sreću kako ko zaslužuje najbolje, znači nikog ne bi natjerao gdje ti ovako, gdje ti inako. Reću ti savjet ako mogu i... A djevojke danas, Boga mi teško onaj... Jer njima idealno daj nohte, daj momke koji potježu šlauf u zagradi nargila, da se i to zna, i koji imaju dobro auto, no je. Ali eto, Bože moj, ima čast pojedincima, ima cura koji znači voli momke, poljoprivrednike. Toko da onaj, nek svak sebi bira. Sreću i to je to. Dobro, i ti ušta li imaš vrijednosti jednog dobrog auta, jel da? Ne znam ja od prilike ti to znaš te cijene, ali tu je to, jel da? Pa sad onaj, kad bi ja rekao koliko sam dobivao za Šarca na Evetovci,
možda pojedini ne bi vjerovali, nisam ga dao. Koliko si dobivao? Ja dobivao sam 3000 eura za šarca, a najveće si nisam ga tija dati. Jer znači on onaj, malo je bio nestašan, ali to je moja krivica onaj, jer je uhranjen konj bio, ništa ne radi. Ljeti nekad malo sjena to privuče, ali Boga nije onaj. Nije se istrčio, ja uzjaham ga on u zraku, onaj, svi gledano narod. I s tim da onaj, davao si mi dobar cijeh, ali ja sam samo odbio, znači čovjeka neću ti prodat, nemaš ti za to cijenu. A i za Brizana isto tako davaju meni onaj, da prodam, ali ne da ga to prodat, ali za ovu kravu da i ne govori. Pogotovo. Ona je nekako prva, zbog nje je sve i krenulo. Pa jest, od nje sve i krenulo, a dobivam i dobar cijeh za nju, sad onaj, Stevena po selmačinim garošom. Kad su vidjeli sliku, dobivam dobar cijeh, ali to ćemo ostati na nivou, znaš, da ne govorimo o cijenama svemu. Onaj. Evo da kažemo da nije sva vrijednost samo u tom autu, u tim stvarima što cure danas gledaju, da su veće pare ovdje. Pa sad onaj, svaki ima svoje, onaj. Evo ja sam ljeti jedno tele sebi ostavio, jedno od one junce što mi je bila prodao, znači svu znači polaganju, opremu za nja, ja sam od jednog teleta platio. A s tim da sam jedno ono tele od nje prodao, uzeo u kuću namirnicu, brašno i su, u nas je običaj u 7. mjesec, odmah se sprijem, znači su i šećer i brašno, sve znači da je spremno za zim. Na više, jel tako? Jes, naviše se uzma onaj. Pa dobro je, znači opet može se isplatiti, eto jest da ti radiš i nekako i dodatne te poslove, ali može se samo od poljoprivrede, jel? Ma može se ko hoće raditi. Najlakše je sjest na seću i reći, a ne mene to tako, pa ne mene sa seći, je ustani. Nema para, nije prije. A nema, moraš dat liđa na svemu. Ja sam se pronašao u ovome, ispunjava me sretnim, volim ovo, da ne volim, ne bi ni ja ovo radio, najvjerovatnije da bi ja išao one šlaufe poteze koji ostali. Ali eto, imam tu i selmaču savjetnika, mislim, dođi ono nekad, sad ću sve rasprodat, neću više se bavit, ode. Ali kad dođeš u kuću, sjedneš, odmoriš malo, a kad rekneš poslije, štaš poslije onda kad prodaš, a ako novac ne ulažiš u što treba, šta onda? Jer pare će se brzo potrošiti. Pa baš tako, pare se brzo potroši i onaj, a sad je idealno teško doći do prave krave, domaćinske krave, da smo i to jasni, smo 4-5 hiljada maraka, ne mreš je uzeti. Imaš ti hlomova od 1000-2000, ali treba ti 5 dok je popraviš i dok bude ono što je jesko što je ova krava. Ali eto, ko što kaže, ti ovo voliš, boriš se za to. Bio sam ja sebi uzeo još jednu juncu, znači imao sam 3 ovu, još 2 junce. Aha. I konja. I vidim da mi je teško, znači ne mogu znači stizati onaj. De selmači vamo, de ovo, de ono. S tim da onaj moram i u kuću i za kuće drva spremiti. I onaj, i prodam je tako da sam i tu da uložio, znači uzeo čobane, uzeo ove stvari što mi je potrebno za poljoprivrednu. E sad, ako budem u mogućnosti, uzet ću još jednu. Jer sam znači je farmu već ono formirao, znači neću čuvat, imam čobana, uzeo sam tu sve. A jer nisam imao tad ni čobana, nisam ništa, znači ja moram čuvat, moram kući, moram kupit. I najgore mi je kad onaj, dođe vrijeme za sjeno. Onaj, to mi je najgore, jer ja sve platim. Znači košenu, kupljačnu, balanje, ja sve platim. A onaj, i ovako dođe mi brat iz posla, pomogne mi on onaj. Ja kad nemaš svojih nekako mašina, onda ti još... Ne, to je najgore, ali Bože moj, ne može sve odjednom plako. Biće ako Bog da. Ako Bog da, Bože nama samo zdravlje. Sve će doći na svoje. Ali eto, znači namučiš te ovako kad im treba pripremiti pred zimu sijeno i... He, Boga mi onaj, ja ljeti nekad znam da ne mogu zaspati koliko se ja umorim, znači... Se i ruke i noge ispružim, ali ne moraš zaspat od bola, znači leđa prikidaju, ne moraš zaspat onaj. A onda ja nisam ograničen onaj, ja ako mogu danas sve završiti, ja ću ga sve završiti, da ne ostavljam zastra. Jer ako ostavim zastra, onda sutra moram onaj, ići drugi onaj, sutra moram drugi posao ići raditi. Pa
valja sve organizovati, jel da? Ma valja, Boga mi, teško. Ali eto, dođu i sestre, onaj, i braća tu i pripomognu, onaj. Ali eto, ovaj mi se brat prije mene oženio, prije imam volio konje, dođi bi, ono. I radi, ono, uzme konja sam, ode, radi, a sad, Boga mi. Posvetio se svojoj ženi, a i neke i bolje, i neke onaj. Muharem, je li tebe koja je tako ovaj, preokrenut, jel da? Pa dobro, onaj, teško je mene preokrenuti. Jer onaj, teško da je mene baš preokreni. Jer ja ovo volim, čini mi se više neg ikoga. Znači, ovo volim, ispunjava me sretni. Tako je da sam se odbio i... Imao sam ja rana svakakvi, znači, svakakvo društvo, bio sam probao, mlad sam, hajde mladost, ludost, bio sam probao, vidim da mi ne ide, s tim da sam se u ovo bazirao, volim ovo, ispunjava me sretni, što bi ja znači išao tamo na argile te potizati te ostalo, kad ovo više volim, nego, čini mi se negdje šta. Kako je društvo nakon na početku reagovalo, jesu bili za, protiv, jesu bili podrška? Pa imam ja isred podrške od Jarana, drugova, prijateljica i to da naglasim. I oni mene podržaju i sve to, ali ima i oni negativni, ali Bože moj, nek Bog vrati svakom kako je najbolji, znači. Nikom onaj ne govorim. Ko hoće se bavi, znači nek se bavi, ako mu treba ne savjet, ja ću mu reći kako, šta onaj. Ali opet ne dam sve savjete, onaj, moraš imati nešto kraju svog savjeta. Reče dok si bio mlađi i tako družio se ono, ali evo i sad si mlad, koje su ono godine? 21 godina. Pa me, ti si baš mlad. 21 godina, a već koliko godina si u poljoprivredi? Pa ima možda 3-4 godine onaj. Ja. U poljoprivredi sam imao 100% 3-4 godine. To su ono bili neki negativni komentari zašto tako mlada se okreneš teškom poslu, vjerovatno. Najviše me potreslo to što su mi onaj roditelji jednu grešku napravili prema meni. I napravili me onaj ljubomorni. Jer dao su braći, a meni nisu s tim da sam ja uzao sebe i tako da onaj. Sa gajim za sebe onaj. A ne tražim niko znači da mi pomogne, ja što mogu danas, što ne mogu, Bože moj, ima dana, odradit ću kad tad. Ako Bog da. Jesi planirao nešto, evo ne znam, proširivati štalu ili nešto? Pa sad onaj, imam namjeru, ako mi ova krava oteli i muško tele, da ću onaj ostavit. I to muško tele i brizana imam gore vikendicu gdje mi stari boravi, gdje pletene sepete. Tako da ću onaj, on je gore pretežno, tako da ću onaj gore otreta dva junca i konja, s tim da će samo ovdje ova krava ostati onaj za zakuće za mus. I sad onaj, ako bude u mogućnosti još koju ubacit, nek stoji, jer gore imam veliki prostor, čobanom ću ograt. I tako da onaj... Ja, da ćeš ih prebacit gore, jest, gore će ih prebacit, samo će znači ostati ova krava onaj ovdje u štalu, da može mati mus, pravi sireve i to. Jer ne mogu ja toga nanijeti ovdje u selu što ja to prodam. Znači da se traži. Pa traži se, a i humanista sam, znači ja kažem mater, nemoj nikom mi uzme pare, dadi halal bilo. Ali eto, neke komšije znaju, jer su prije imali, znaju kako je kravu imat, pogotovo na današnjem vaktu. Tako da na, oni njoj plate i sve, ja sam njoj rekao, sve što prodaš od krave, znači uzmi sebi, meni ne treba. Sad samo onaj... Ne smije mi ništa dajet, niti još šta dajem, sem sjena. Evo sad nisam je čitav dan napojio, ne smijem vode dati, da samo da je mogu prisuš, da odmori jedan mjesec. Jer prošli put možda je mjesec dana samo su ušla. Jer je bolje krava kad onaj odmori, kad obnovi mliječne ćelije. Jer je, imaš ti krava, ona je visoko muzna krava, još kad bi ja to sad natruo hranom, prihranio bi je, s tim da bi je udarilo u zadnji kraj, u zadnje noge, onda bi pale, onda od njeg ništa bilo. Aha. Kad vidiš, to su to neke informacije koje mi do sad nismo imali. E, pa imam ja informacija svakakvi, znači... A znači to je da bude bolje za tele sutra? Jest, bolje tele, bolje tele odgoji u sebi i ona obnovi mliječne ćelije ponovo. Eto, ako Bog da, ako se kaže da bude to sve na fakali, da sve prođe u redu, da ti stigne ovdje prinova, da bude štuluka, jel tako? Jes, jes. Kad bude prinova, onda ćete opet doći s njim. Hoćemo, ako Bog da, planirat ćemo.
Hvala ti, Muharem, eto, za ovu lijepu priču. I nadam se da će te sreća i uspjeh pratiti gdje god kreneš i da ćeš ostvariti sve ove svoje snove. Hvala vama i ovim putem pozdravljam sve svoje rane koji me znaju i ne znaju, svoje prijatelje. Burom dođite malo pomoste, jel? Burom na ljeti dođite pomoste, baš tako. Dobra ideja, nećemo odbit. I plus će biti dnevnica, znači onaj. Eto i dnevnica, ja htio da reći, bit će kahva s okom. Biće i kahva i soba, more i roštilj, znači, samo da se družimo. Ne more oni meni doći ni pomoći, ali onaj, urača to sve sam. Kad sam ove godine mogao, znači, preko 1500 bala sam skupiti onaj, i 6 plastova, nadam se da će i dogodnije, da ću dogodnije, ali dogodnije ću manje jer će mi ostati onaj ovog sjena, onaj, tako da će mi ostati manje onaj. Da te zdravlje posluži ako Bog da. Ako Bog da, Bože, nama zdravlje, svima nama, amin. Hvala ti puno. Hvala vam. Pisku.